I ove njegove reči su me vratile u one trenutke kad prvo iz Pirota krenemo, kupimo par skuša i sve što nam treba na pijaci za taj dan dobro organizovan napred i krenemo put Rudinja, Ragodeša, Šugrina, Oreovice na jednu stranu, put Kostuše, Toplog Dola, Zaskovaca, pa onda Zavoje i ostalo. Tako da je bilo puno, da kažem, lepih trenutaka s jedne strane, moram da pomenem s druge i par prijatelja i odnosno takođe vodiča, jedan od tih je Franić Vladimir, sa kojim sam obilazila ovaj drugi deo Visoka Gornjeg, koji je takođe bio jako požrtvovan vodič i da nije bilo tako iscrpnih podataka i jako dobrih na terenu lokalnih vodiča, možda ja i ne bi uspela da sagledam svu lepotu staroplaninskih sela. Ukupno 37 sela sam obišla i u svemu tome obradila arhitektonske, konstruktivne i prostorne elemente kao kompozicije, sastavni delovi i kao celine u kome sam, da kažem, bar se trudim, ne mogu da kažem da sam dala doprinos, ali trudim se da na ovaj način to nasleđe graditeljsko koje u dobrim delom negde nestaje, da negde zabeležim, opišem i da otmemo jel zuba zakona.